Ali šta se desilo sad povodom toga? Slušaj, molim te. Prošlo je od toga, ja mislim, jedno 3-4 meseca, ali ja sam za svaku sigurnost bio zapalio dole u Berane, kod mojih. Tamo bio jedno, možda mjesta, 15, znači vidim. I posle, kažem ti, do 3-4 meseca bila je neka kocka na Novom Beogradu i sada nas nekoliko, troje, četvoro koji smo iz tog dela, a sa nama je uvek išao taj jedan dečko iz Železnika koji se dobro to kocka, što ja znam, on je profesionalni kockar. Ja nikad nisam bio profesionalni kockar, niti sam nešto obožavao kocku, ali sam voleo ponekad da stavim i ja tako, pa ako odem u plus, minus, negde tamo, možda 5-6-7 hiljada, ja bi ono, znaš, bio zadovoljan u tom smislu. Nisam imao to da me buče da idem da igram dalje i dalje. A pravili smo jedno drugo društvo i tako, i on je tada igrao tamo, tu su bile poznate face, su bile kockarske, bio i Sreto Maraš, bio je i pojavio se i oca što je sad, znate, Amsterdam, pojavio se, ne znam ko se još tu bio pojavio od tih likova, bile su tu, sad ih ne nabrajam, ima neki koji su sada istaknuti politički, vedete, mislim imam to političke te partije, pa sad ne bih želeo da narušavam to. To je bilo ih je dosta. Sjetit ću se, ne mogu sada da se sabrsu.